umalo da kažem lepo što se okupimo ovakvom ovom broju, ali nije lepo što se okupljamo ovakvim povodom. Ja sam dobio iz poznanih izvora informaciju da sam ja taj koji pali smetlište svakog petka. I hoću da kažem, mislim, jeste fazon dobar tamo o tim krugovima, međutim, lično hoću da kažem da se to lako da saznati ko protura takve glasine i preporučite tim ljudima da će popiti jednu krivičnu tužbu za takve glasine kada budem saznao ko to protura. Dakle, toliko od mene za početak. A sad, ispred udruženja Stojić Podstrek, mi smo organizovali jedan zahtev koji smo predali, odnosno potpisivanje podrške zahtevu koji smo predali 21.10. u minut do 12 predsjedniku gradske opštine. Danas smo dobili odgovor na te naše zahteve. Ja sam jedan primjerak stavio ovde na staklo sportske hale da možete da vidite, pošto je odgovor na 4 stranica, pa da ja sad ne bi to čitao, to nema nikakvog smisla ni efekta. Samo želim da kažem da smo želili da se što više vas uključi u ovu akciju, da svi koji misle da ovo treba da podrže, a ja mislim da bi svi trebalo da podrže ovakvu jednu priču, da izađemo, da prošetamo, da damo podršku ne bilo kome ovde od nas, nego da damo podršku nečemu što se zove smisao života pod nekim nebom, a to je ovo naše nebo koje ovih poslednjih meseci izgleda katastrofalno. Dakle, ovde ne može razlog da bude kao na Pešteru, ali postoje neki standardi i neki načini kako se deponije, kako se energetski sistemi, kako se pepelišti, kako se razne te stvari organizuju. Dakle, u 21. veku Kostolac ne treba da bude grad ljudi koji se gušu. I tu je tačka. Tu nema nikakve sad priče da li treba, da li ne treba, da li smijem, da li čekam posao, ne čekam posao, da li se mi rekli ovo ili nisu rekli ono. Dakle, to je elementarna stvar. Ako nismo dorasli toj elementarnoj stvari, onda smo ga ugasili dok sve oko nas gore. Toliko želim da kažem, udruženje će sačekati da vide šta se dešava to u odgovoru koju smo dobili, kako bih vam rekao, želim vam da se sve ostvari za ovo što smo dobili. Ovo što piše u odgovoru, to je sjajno, ja želim svim Kostolčanima da se iz odgovora koju smo dobili sve ostvari i navijam za to i bit ću zahvalan svakome ko ovo na ovakav način reši. Peca će sada, ovo da kažem, verovatno Peca i ja, teško da bismo stajali na nekoj bini zajedno, ali onda smo shvatili da živimo u dimenziji u kojoj fali malo vazduha, pa kad fali malo vazduha, onda ni bina nije tesna. Tako da želim Pecu da se obrati i da kaže, evo Ruti nešto, vi ćete naumio da kaže, a posle će i Jaco nešto da kaže i krećemo šetnje, toliko. I nemojte da mi aplaudirate u ovoj zemlji, više ti aplauzi, treba da se utišu aplauzi, a da se malo dignu glave i da se malo tim glavama razmisli. Eto. Samo da podesimo ovo. Dobroveče, dragi Kostolčani i okolino. Hvala vam što ste se odazvali na dostojanstven skup. Skup za životnu sredinu. Šta je bitnije od vode i vazduha? Znači, neki su naglašavali, teli su da osujete da je ovo neka politika. Nije politika. Kao što je rekao Ceka, svodili smo se mi različiti oko elementarnih pitanja. Hteli smo, mi, kao ekološki pokret, pokret za cara, mi smo patriotske rode, neću da iznosim to, rekli smo da je ovo van stranačkih i van tih nekih ideoloških. Ovo je elementarni skup svih nas koji živimo u ovoj sredini. Bilo je potrebno da alarmiramo, da okupimo građanstvo, bilo ko to da je od nas učinio. Ne znam zašto to neko nije pre, ali mi smo našli za shodno da se udružimo i da napravimo ovakav jedan skup, da bi prezentovali, pošto su rekli da snimimo materijal, da fotografišemo, da vidi Srbija, da vidi rukovodstvo EPS-a, da vidi Beograd, republički organi, da je živ Kostolac, da ima snage, da ovde žive neki ljudi i da hoće da se za svoju sredinu bore. O čemu se radi? Čitav vek se eksploatiše ovaj grad. A šta je Kostolac dobio? Ne tražimo mnogo, neka se eksploatiše i dalje, ali tražimo makar da imamo vazduh dostojan,
čim su Ceka i Aca predali prijavu, čim su počeli na internetu neke najave i tako dalje, što smo mi bili prinuđeni da se elementarno okupimo, kogod je od Kostovića ovo radio, trebalo je uvek da bude podrška. Znači, mi smo se okupili za elementarno pitanje svaku noć, već jedno tri meseca, malo, pa se upali smetlište. Znači, nećemo mi da zaustavljamo firme i kopove, to je država naumila da radi šta radi, ali neka malo pogledaju nas. Neka pogledaju ove ljude koji žive u ovoj sredini ovde, gde smo živjeli pre nego što su bile ove firme, naši preci. I gradili su naši dedovi ove firme ovde i sve. Znači, treba da se posveti, mi smo živi ljudi. 15 do 20.000 u prvom stepenu zahvata ovo zagađenje, a 30 do 50 km u prečniku. Jedan od najvećih zagađivača u Evropi. I pepelište, i ovo, tek lokalna deponija što je počela. Sad proširenje kopa i još izgradnja još jednog bloka. Sve to u redu, sve to lepo. Ali mnogo puta u medijima pišu da Kostolac ima jake plate. Jedan veliki procenat Kostolčana radi u izdvojenim preduzećima. Dosta ljudi radi sa strane koji imaju jače prihode. Nećemo oko toga sad da ulazimo u detalje, ali je potrebno da se poštuje ono kad se već gradi ova Srbija iz ovog grada. Da makar, eto, mi hoćemo da prikažemo da ode u vetar, da se okupio narod, da ovde postoji zabrinut narod, da mi hoćemo da pošaljemo poruku, ljudi, obratite pažnju na nas. Prvo što može da se sanira deponija, što su već i krenuli ovih dana kad su krenule najave, da to sakupi u redu svaka čast, ali može i da se prskalice uzmu, još pumpe, da se to prska, da se urade nasipi, da se urade zeleni pojas, da se urade filteri gde god treba, da se urade određene stavke koje mogu da nam poboljšaju elementarne uslove. Znači da se odrade stvari koje su potrebne za smanjenje zagađenja koje je moguće. Ne treba niko da bude, da se gradi na to što treba da se izdvajaju sredstva ili uopšte voda što nam je zagađena. Ljudi, ne možemo svi da odemo iz ovog grada. Pogledajte, sve više se gase prodavnice ovde. Evo, Mar je nekad radio, više ne radi, zbog svih raznih pitanja. Gasi se grad, nema promet, nema više trgovina. Pijaca nam živi na Svesku. Svaka druga tezga je ugašena. Znači, ljudi se povlače, ćemo da se borimo. Da li svi možemo da odemo, da hoćemo da odemo, da treba da odemo. I treba nešto u Kostolcu da ostane. Pored turizma, što malo može nešto i da bude, dajte, stavite jedan zeleni pojas da malo budu parkići, da se sredi, što se ne sredi bagrema, što se ne sredi nešto. Mi sada smo se okupili ovde oko vode i vazduha. Da li to treba da se dovodi u pitanje vode i vazduh, da se mi premišljamo da li treba da izađemo ovde? Znači, nebitan sam ja, bitna je samo ova inicijativa, da se pošalje poruka. Isto svi mi koji nešto ovo organizujemo, niko ovde nema ništa veze sa strankama. Prosto smo hteli i nameravamo da ostanemo da živimo u ovom gradu. I naša deca da se ovde razvijaju, ako je to moguće. Kostolac ima i sport, prepoznat po celoj Srbiji, svim takmiče, čak i po Evropi, još uvek ga ima, hvala Bogu, održava. Hvala Bogu da ima ljudi koji hoće da se bore za ovaj grad. Zato smo i hteli da izrazimo zabrinutost. Nismo znali na koji način da alarmiramo, osim na internetu ili usmeno s ljudima uživo, da se okupe familije, da se pokaže ovo porodičan protest, da ima još ko vodi računa u ovom gradu, da ima nade za ovaj grad. Eksploatisat će se još na široko iz ove sredine. Dajte, radite, malo uslove još poboljšajte. U redu, ljudi se trude, ima koji se trude, ali u njima su vezane ruke. Mora da vidi Beograd, mora da vidi Republika, da bi mi dobili nešto. Zato je mnogo važno što smo se okupili i opet je ovo dobar broj ljudi koji se okupio. Koliko smo imali kratko dana da vas nešto obavestimo, da vam javimo i tako dalje. Ovo radimo za ime svih. Ovde se nikakva politika ne krije, nego čist vazduh koliko toliko možemo da saniramo. Postoje određene stavke koje može da se ispoštuju i da bude sigurno naša sredina zdravija. Ima i uslove da ovde se živi, da funkcioniše sve kako treba. A zašto ne bi funkcionisalo? Znači, hoću da kažem da puno toga stoji. Evo malo peticija, malo medije, malo ovo da ipak upozorimo, oni su krenuli da rade, propratit ćemo u narednom periodu, biti na primjer fokus. Iz jedne pobede neka se rađu nove pobede za ovaj grad. Nije bitna predrasuda, podela, bitno je elementarno dobro za sve nas. Neka tu bude rodina u budući. Ja neću više da vam uzimam vreme, da ću akciju od moje ću da kažu šta ima, ako treba da dovedeću, da ću hvala. Prijatno.
Previše govorim na ovakvim skupovima u zadnje vrijeme za moj ukus, vjerojatno i za ukus mnogih sugrađana, ali šta je tu? Peticija koja stoji ovdje, pokrenuta je iz vrtića od strane vaspitačice Nade Rajčić i ona u svom tekstu sadrži obrazloženje zašto i kako. Možete da pročitate, pristupite potpisivanju, stavite ličnu kartu i time podržite tu peticiju. Kada nešto tako krene iz vrtića, od vaspitača i roditelja koji dovode tamo svoju decu, dalje više ne treba govoriti. Ugrožena su prava, odnosno ugroženo je zdravlje svih ljudi u ovom gradu. To briše sve one boje političke ili bilo kakve koje neko možda želi da imputira. Znači, danas sam napisao jedan post na tom društvenim mrežama Facebooku da sam rekao da ni plavi, ni crveni, ni žuti, ni beli neće zaobići taj dim. Nikoga neće zaobići taj dim. Svi živimo u ovom gradu i kada se to spusti nad nas, onda to ne bira. Dakle, u ovim redovima treba biti svih nas i boriti se za jednostavnu stvar, a to je čist vazduh na našim glavama. Dragi sugrađani, nadam se da će rješenje ovog problema biti trajno, sistematsko i da to svakako želim da se uradi od strane gradske opštine. Jednostavno, već su krenule neke stvari da se radi, koliko sam dobio informaciju, tamo su kamioni, tamo su buldožeri koji zatrpavaju to smetlište. Danas smo dobili odgovor koji je CK rekao možete pročitati na vratima sportske hale. Odgovor je jasan, opširan, sa nekim terminima gdje će to biti rešeno. Znači, početak sljedeće godine, koliko sam ja vidio u tom odgovoru, zgradit će se, završi se će reciklačni centar na obilaznici kod Požarevca i time riješiti veliki deo tog problema. U tom odgovoru stoji i da će ta deponija naša biti zatvorena, tako da ih držimo za reč i možemo se vratiti u ovom i još većem broju ako se ovo ponovi. Toliko. I Borčo sa nama izrazio je želju da kaže nešto da se obrati Borčo Zoli. Poštovani sugrađani, ja sam više puta govorio o ovakvim skupovima. Nisam teo, ali dok sam dolazio, nešto me iziritiralo i nateralo da se obratim. Vidim da iz generacije 50 i neki, nema nas puno. Zašto? Iz razgovora sa nekim, posao su uspjeli, kaže, da ideš, ideš, ide bi skup, ne ovaj druga posao. Ljudi, generacija 50 i neki, bio prvi posao, dok smo bili na položajima, dok smo radili, imali smo jači i više i ušto. Neki su vidjeli, neki su vidjeli, neki su čuli, nisu htjeli da kažu, neki su vidjeli, čuli, nisu smeli da kažu. Zašto sad na godinu iz prve hrabre djece za koje ušto mi mislimo, će da je... Pa, pa, ljudi su vrtenili, evo se ne vidjeli, stvarno mi je žao. Hvala. Thank you.